i to pre roka. Ja moram da kažem, uvaženi poslanici, gospođo predsedavajuća, ministre Iliću, ovo je dobar posao za Srbiju. Kina je strateški partner Republike Srbije i prijateljska zemlja, ako hoćete. Naša saradnja u ekonomskoj i političkoj sferi je sve značajnija i ona se razvija već godinama. Ona nije proizvod rada samo jedne, pa makar i ove vlade. Ja moram da kažem, citirajući iz materijala koji smo dobili, zbog javnosti Srbije, šta ovde piše. 20. augusta 2009. godine je vlada Narodne Republike Kine i vlada Republike Srbije potpisala sporazum o ekonomskoj i tehničkoj saradnji u oblasti infrastrukture. 26. aprila pre izbora 2012. je vlada Kine objavila uspostavljanje kreditne linije od 10 milijardi dolara radi podrške zajedničkim projektima itd. Vlada Srbije 13. maja 2013. godine, dakle ova vlada Srbije, je zaključila komercijalni ugovor za izgradnju autoputa E763, sektor Obrenovac-Ljig, u daljem tekstu, dakle, ovaj komercijalni ugovor. To je zbog javnosti, zbog građana Srbije da znaju o čemu pričamo i ko je od kog momenta preuzeo koji deo posla, ne dovodeći u pitanje ni jednog momenta važnost i korisnost ovog posla za Republiku Srbiju. Ja moram da kažem da u tom smislu Demokratska stranka potpuno podržava realizaciju ovog projekta. Međutim, ima jedno ali koje je devojci sreću kvari. A to je kod Demokratske stranke što mi nekako moramo, zbog javnosti i zbog budućnosti ove zemlje, da ukažemo i na neke negativne stvari oko samog aranžmana, ne suštine aranžmana, ne puta koji podržavamo, za čiju izgradnju se zalažemo, već do toga kako i na koji način smo došli do ovoga što sada stoji pred Narodnom skupštinom. Naime, poštovani kolege, narodni poslanici, građani Srbije, u lokalnim samoupravama, ako odgovorno lice sklopi ugovor o investicijama, a pri tome nema budžetski opredeljena sredstva, ti ljudi odlaze u zatvor. To se desilo u Leskovcu, kod gospodina Kocića iz Demokratske stranke, to se desilo kod gospodina Krišana u Kovačici pre neki dan, oni idu u zatvor. Kod nas, ministri u vladi ne idu u zatvor, nego kažu ovo je posao stoleća. Zašto to kažu? U momentu kada vi dolazite u ovu skupštinu, vi znate da nam donosite papir koji u momentu kada ste krenuli u ceo posao niste imali budžetski obezbeđena sredstva, čime ste između ostalog prekršili i zakon o budžetu. Vi kažete ovde da je kamata 2%. Slažem se sa vama da je niska kamata i to je dobro. Međutim, istine radi, neke kolege su već pričale, kamata je 2,5% plus 0,25% za menadžment plus 0,25% za eventualno nepovlačenje sredstava. To je radi istine. Dakle, nije baš onako kako ste rekli u punom smislu. Da li ćete vi, ministre Iliću, za 30 dana od momenta zaključenja povući ova sredstva ili ne? Pošto pitam vas zbog kamate. Dakle, to je prva stvar da čujemo od vas jasno, nedvosmisleno, da će to biti izvodljivo i da će sve biti u redu. Vi ste u maju 2013. najavili početak izgradnje za jun 2013. godine. U junu ste pomerili taj početak radova na avgust, potom na septembar. A pre dve nedelje ste rekli da radovi ne mogu da počnu u ovoj godini zato što, citiram vas, u budžetu Srbije nisu planirana sredstva za avans kineskom izvođaču u vrednosti od 10% od 334 miliona dolara kolika je vrednost ugovora. Meni se čini da ste u neku ruku u budžetskom smislu zaboravili na ovaj projekat. I mislim da ste time potvrdili i da ste prekršili zakon o budžetu, ali kao i neke druge zakone. Vi ste kroz ovaj ugovor ukupnu vrednost radova za celu deonicu po postojećem glavnom projektu je 231 milion 370 hiljada evra. To je 300 i nešto miliona dolara. Ugovor sa kineskim izvođačem radova je potpisan 13. maja 2013. na vrednost 333 miliona 747 hiljada dolara. Dana 25. avgusta, dakle, ovo je bilo u maju, a u avgustu vlada Republike Srbije ovlastila ministra Ilića da potpiše ugovor o zajmu. Kroz ceo materijal dostavljen poslanicima, poštovane kolege, predlagač ovog zakona se poziva na komercijalni ugovor
između Ministarstva građevine i urbanizma, dakle vašeg ministarstva, Koridora Srbije i kineske kompanije China Shandong International Economic itd. U obrazloženju se predlagač poziva na uspešnu saradnju na projektu između izgradnje mosta i Zemun-Borča. Dakle, pitanja su sledeće. Zašto je ugovorena vrednost radova veća od vrednosti radova po glavnom projektu za 33.545.000 dolara? Na osnovu kog dokumenta ste vi, ministre Iliću, potpisali 13. maja komercijalni ugovor sa kineskom kompanijom i po kojoj proceduri je izabran izvođač radova? To je, čini mi se, normalno, logično, legitimno pitanje. Kako je potpisan ugovor o izgradnji bez prethodnog potpisanog ugovora o finansiranju? Pošto se predlagač poziva na komercijalni ugovor sa izvođačem, kako poslanici mogu da glasaju za ovaj zakon kad ne znaju uslove komercijalnog ugovora? Koliko je zastupljenost domaćih izvođača radova, domaćih materijala i usluga? Mislim da je tu i kolega malo pre odagnao sve sumnje. Predlagač zakona, kao što stoji u materijalu, je Ministarstvo finansija i privrede, koje ne postoji, pošto su to sada odvojene ministarstva. I to ste pustili onako. Radni tim za izgradnju mosta Zemun-Borča u nekoliko navrata obavestio nadležnog ministra o problemima na tom projektu, kao i o vrlo lošoj komunikaciji sa kineskim izvođačem. Vi znate o čemu se radi. Takođe, ministar Krstić je zvanično obavešten od strane kineske Export-Import banke da nije spremna na anekse ugovora o finansiranju projekta mosta Zemun-Borča. Bez saglasnosti kineskog izvođača, iako su to dva potpuno odvojena ugovora. Dakle, nismo protiv izgradnje ovog puta, smatramo da je koristan za Republiku Srbiju, mi smo počeli ovaj projekat za vreme prethodne vlade, nama se čini da vi ovo ne znate baš da sprovedete u punom smislu i ne znate to da sprovedete po zakonu. I gde ste videli arbitražu u jednom ugovoru između dve strane koja određuje da je sedište arbitraže u Pekingu? Samo nam recite, dakle, nemamo ništa protiv kineske strane, ali zar nije bilo logičnije da arbitraža se sprovede, recimo, na bilo kojoj drugoj državi koja je treća strana u ovom sporazumu? Nego, zamislite, u ovome dokumentu arbitraža se sprovodi u Pekingu, što ne u Beogradu. Dakle, to mi stvarno nije jasno i verujte da ovo nisam nigde video do sada. Možda sam laik, priznajem u jednom delu, ali ovo zaista nisam nigde video. Dakle, ovo su legitimna pitanja. Vi ste ušli u jedan posao bez ovlašćenja u tom momentu. Vi ste ušli u celu ovu priču. Niste jasnu konstrukciju napravili. Postavio sam vam vrlo konkretna pitanja i za ove milione koji su viška. Odmah ste rekli kamatu manjom nego što jeste problem. I mislim da, ministre, u ovom zaista pozitivnom poslu za Republiku Srbiju nepotrebno, ne znam iz kojih razloga, da li iz razloga nestručnosti, nepripremljenosti ili nečeg drugog, mi imamo zaista ovakvu situaciju koja je teško objašnjiva, a koja se tiče važnih elemenata sprovođenja ovog posla. I ja zaista vas molim da bar jednom pokažete da osim nehata nekad znate da kažete istinu. Hvala.